Pa svima Supreme Nexus ovde, Riot je izbacio vest za promene na masterisima u sezoni 7. Sad sam ja naravno planirao, jeli, kao i uvek, da pročitamo tu vest, malo da prostudiramo šta je promenjeno, šta je novo, šta je. Međutim, ta vest je toliko dosadna, toliko su to očajno napisali da sam ja tri puta pokušao to da pročitam i zaspao sam sva tri puta posle možda prvog pasusa. Znači, to je toliki smor, ja ne znam da li oni stvarno misle da svi League of Legends igrači na pamet znaju kako se zove koji masteri, brate. Znači, ono je oča i da na pamet znaju ko je gde koji stoji. A level 4, a to je ovaj, odmah se setim. Setim se đavla, nemam pojma. Tako da sam ja rešio da uzem malo zanimljiviji pristup i otvorit ćemo, jeli, novi masteris na PBS serveru i pregledat ćemo svaki ponosob i videti gde ima, gde nema promene. Ja se nadam da će ovo i vama biti zanimljivo, meni svakako hoće jer neću zaspati na pola videa, stvarno oči su mi krenule da se sklapaju, tri puta sam se trudio da pročitam, nisam uspeo, ono je užasno dosadno, užasno. Idemo od početka, od Ferocity stabla, prvi talenti, koliko sam skonto su ostali isti, da li je attack speed malo buff, on misli da nije, 4% attack speeda, 2% ability powera, sve isto. Fresh blood je promenjen, ovo su izmenuli, šta je pre radio nije bitno, međutim, sad će više služiti za onog ko je u lane-u, a možda ga jednostavno smara da farmuje kripove, non stop 60 minuta, već hoće malo akcije, ovo ono, pa će mu davati kao neki poke. Svaki udarac posle 6 sekundi pravi dodatnih 10 plus po svakom levelu 1 damage. Znači, na recimo 5. levelu vi ćete praviti dodatnih 15 damage na basic attack. I ovo nije ne znam ti šta. Ali zamislite da ste jednaki recimo u lane-u, vi i vaš protivnik, vi imate ovaj talent, on nema. Znači da ćete vi njega svaki 6 sekundi udariti više za 15, ajde ako budete 6 i veći level možda za 20-30, što mnogo mnogo znači kasnije, tako da je skroz cool. Fist je ostao isti. Expose weakness, mislim da je ovo malčice povećano, ako ne, ali uglavnom na 3% je, da znate. Uglavnom šta radi kad napravite štetu nekom, svi vaši prijatelji prave 3% damage-a više na njemu. Lifesteal spam web ostalo isto. Ability power koji dobijate, jeli, i attack damage za svaki ovaj talent, ostalo isto. Ajde, recimo ću da uzem nekog mage-a, ovo mi se svidjelo. Uzet ćemo ovaj, uzet ćemo ovaj. Bounty Hunter je novi. Pravite 1,5% damage-a za svakog unikatnog heroja koga ste ubili. Što znači da ako pobijete ceo tim njihov, imat ćete 7,5% damage-a više. Što je neverovatno velika prednost. Sad naravno treba da vas usere da ubijete svih 5 heroja po jednom, ali ovo je iskreno jako dobro i čak postoji item jedan koji ovako nešto mislim da daje. Ne, to daje novi pasiv od nekog heroja novog asasina, ali ne mogu da se setim od koga. Od Rengara, da, od Rengara. Znači, bukvalno kao novi pasiv od Rengara. Ovo daje dodatan damage, pravi damage, slično nešto je bilo, samo su možda promenili mesto. Dobijate, evo isto novo, Battle Trance. Dobijate 5% pojačanog damage-a tokom 5 sekundi kada ste u kombatu, što znači kad uđete u kombat svaki naredni sekund, dok se tučete, dobijate po 1 damage-a do 5 ide i ovo je isto jako dobro. I bukvalno je rizikovno šta uzeti. Ovo vam je kad znate da možda nećete ubiti sve heroje, pa želite da imate bonus damage. A ovo je kad znate da ćete imati prilike da pobijete sve heroje, na primjer ako ste jungler. Ovo je recimo bolje za laner, on će manje vremena provesti odajući po mapi ubijajući, a više stojajući lane, on ima znači sigurnih 5% damage-a nakon 5 sekundi borbe. Dok, recimo neki jungler koji ide i gankuje, kad ubije sve ljude imat će 7,5%, je bukvalno ovo lutrija, ali iskreno mislim da je ovaj talent dosta bolji. Zbog čega? Zato što je u vrlo često slučajeva mnogo bolje imati 5% sigurnih nego 7,5% koje vi se tamo na grani. Ovo imate od samog starta, dok ovo nemate, dok ne ubijete vašeg prvog heroja 1,5%, pa drugog 3%, pa trećeg. Znači morate 3 ubistva da imate da bi došli na isti nivo ovom. Tako da ja iskreno mislim da je ovo možda jedna prva stvar za balansiranje ili nerfovanje. Da li ovo malo buffovati ili ovo nerfovati, ali ovo mi ne deluje jako fair, iskreno da budem. S tim što ovo imate ajde odmah, a ovo imate tek posle 5 sekundi, tako da se ovo možda ne može upotrebiti za neke burst heroja, recimo za Liblen, koja će uleteti od jednom ili Talona i pobiće vas u 2 sekunde, ono sve će vam ispucati. Tako da opet, možda je i balansirano s te strane što se tiče, ali
nekako mi ne vaga baš dobro. Ovde dobijate armor penetraciju, ovde magic penetraciju i ovi Keystone Masteri su ostali isti. Ovo je ako stakujete puno udaraca, pa vam se damage vremenom povećava. Dobijate life steal što vam više healtha fali i kad pravite jeli, damage ability ima, neprijatelji malo gore. To je to. Idemo na cunning stablo, movement speed kad ste van kombata i bonus damage minionima i monsterima. Ostalo sve isto, resetovat ću ove pointe, čisto da recimo pravimo nekog junglera. Dobijate 15% traju duže buffovi, dobijate one eliksiri, potioni traju 10 duže i vraćaju malo mane. Assassin kaže pravi dodatnih 2% damage-a kada nema prijateljskih heroja, što znači ako ste solo laner ovo treba da uzmete da bi imali malo veći damage, što se sasvim lepo slaže sa ovim ovde talentima. Ali recimo mi ćemo biti jungler pa smo ovo uzeli. Pravite 1% više damage-a svim heroji koji su ispod 40% health-a, to smo znali, to je bilo i ovo je bilo, recimo ćemo uzeti ovo. Green Father's Gift, ovo bi trebalo da je novo, jeste. Kada uđete u žbun, vaš sledeći udarac ili ability ili spell pravi će 3% damage-a od trenutnog health-a vaše mete. Malo je komplikovano za razumeti, ali popjasnit ću bolje. Znači, kad imate ovaj talent i isključite žbuna na neprijatelja, kad ga udarite pravit ćete 3% damage od njegovog healtha, što znači ako udarite tanka skinut ćete mu mnogo više healtha, ako udarite nekog mekanog napravit će u tom mnogo manje štete. Zašto je ovo dobro? Ovo je brutalna stvar za tankove koji se igriju kao džungleri i možda ajde neke support džunglere koji neće ići na damage, neće ići na AP ili attack damage da bi ubijali, već iće možda više tanki i tako nešto, a kad izletiš buna imaće finu prednost kad zadaju prvi udarac i da ponovim, ovo se može ponoviti svakih 9 sekundi. Što znači da ako dobro kajtujete, ulazite i izlazite žbunova, ovo možete ponoviti recimo možda 2 puta u fajtu ili tako nešto. I ovo mi se jako sviđa. Bandit je isti, Dangerous Game je isti, Precision je isti, samo sad daj Lethality, a ne ovaj penetraciju. Ovo je isto, daj vam cooldown, ajde recimo da ću da uzmemo, ja iskreno volim ovaj cooldown. I na kraju je li ovi Keystone Masteri bi trebalo da su isti, ovo je okej, okay, ovo je okej, okay. Možda su ovaj čak malo dirali, nisu, isto je, okej. Okay. Idemo na Resolve, vratit ćemo ove poene, šta su tu dirali, ovo je Health Regen, to je isto, Bonus Armor Magic Resist isto, Movement Speed kad ste u žbunu i reci, manje damage od heroja i od neutralnih creepova, i ovo je novo, Siege Master. Kaže, dobijate 8 armora i 8 Magic Resista kada ste blizu prijateljske kule. Šta to znači? Kad se štekate u lane-u, dobijate 8 armora i magic resista. Znači, teži vas je ubiti. Kad priđete kuli, a neprijatelj se vas dajvuje, možete ga lako zajebati. Ovo bi trebalo da je ostalo isto, ovo je isto isto, dobijate health. Recimo sad buildujemo nekog tanka, ovo je cool. Summon SP isto, preserves isto, fearless mislim da je novi, jeste. Dobijate 10% plus 2 po levelu, bonus armora i magic resista kada ste pretrpili neku štetu od neprijateljskog heroja tokom 2 sekunde. Znači, jedan talenat i kad vas neko udari, 2 sekunde ćete trpeti manje štete koja će skejlovati sa armorom i magic resistom. To je to. Znači, dobijate 10% damage reductiona plus 2 bonusa, znači 2, 4, 6, 8, 10, 15, 12 armor i magic resista, što će biti jako dobro za supportove i tankove koji će stajati na put AD carry-u da ga ne bi ubili, isprašili, uništili, zaklali, skenjali od batina. Swiftness dajete nasti magic resist, ovo je scroll school, recimo da je sad neka tanky varijanta mnogo viabilnija. Iskreno su za tankove masteri bili jako loši, toliko došli da kad sam ja igrao sa Joani, išao sam uvijek na damage, a ne na tankiness, jer mi nisu nešto puno pomagali u prošloj sezoni, nisu mi se toliko sviđali. Ovaj možda posljednji je bio dobar, ali sve do tada ne. Ovi, ja iskreno nisam ovo stablo nešto ni puno proučavao, prošle godine nije mi se baš najviše sviđalo, ali da imamo šta kaže, Grasp of the Undying, to je ostalo isto, jedan udarac će praviti više štete, dobijate štit i 7% max health-a, bla bla bla, i ovaj treći damage reduction, dobro, to je to, recimo ću uzeti ovaj štit. I to je to što se tiče ovog Resolve stabla, tako da vidite da nije bauk, nije toliko strašno, samo je to raditi jako zakomplikovano vešću, ja ću vam ostaviti link. Možda je meni nešto promaklo u ovom Resolve stablu, ali mislim da nije da su dirali neki keystone, mada mislim da je to sve isto, da ih nisu nešto menjali.
I to bi bilo to za master i promene u sezoni 7. Ako imate neki pitanja, ruplite u komentar. Imate celu playlistu promena za sezonu 7. Ako slučajno nešto niste uhvatili, pogledajte tamo, obavezno sve smo pokrili. Mislim da će Riot sačekati kraj zvanično sezone 6 da bi ubacio pre-season patch kako ne bi sjebo ljude i morali da igriju zadnju nedelju dana ranked queue-a potpuno u novom patchu, tako da zbog toga i patch kasni, verovatno će izaći tamo sledeće nedelje. Sad ću vam reći kog. Sezona se završava 7. jel tako? Tako da će i 7. verovatno ili 6. pa će 7. biti patch. Biće ludnica to veče, siguran sam da ćete uživati. Mi se vidimo uskoro u sledećem videu, subscribe-ite se na kanal, pratite me i dalje, ćao!